Pozdrav ekipa, dobrodošli u novi video. Evo ga danas konačno na lijepom Vrbasu. Vrbas je poslije 20 dana opet namjestio se za pecanje. Ovih dana mutan i povišen, tako da se nije uopšte moglo. Ali evo jutros konačno dobar. Došao sam tu na svoje omiljeno mjesto za nimfarenje. Probat ćemo prevrt koju pastrmku. Možda nekog lipljena. Što god, možda i klena. Što god da se javi. Ja ću biti sretan i zadovoljan. Tako da gledajte, uživajte i bistro. Evo ga, evo ribe, evo ribice. Evo vidimo šta je, nije nešto veliko, ali upis je upis. Mislim da je pastrmka. Upisa lagano. Evo vidimo mali lipljen, čini mi se. Jeste mali lipac, mali lipac, mali klipac. Čekaj. Evo ga. Mali lipac. Hvala. Ogromna riba. Ogromna riba. Ogromna. Mislim da je lipljen. Ogromna. Op. Opa. Drugi zabačaj. Drugi zabačaj. Da vidimo šta je. Mislim da je stvarno dobar lipljen. Ohohoho. Nemoj to.
štap je fantastičan, osjećaj je fantastičan. Moj novi štap za njifarenje. Grace, 11 fita. Jeste lipljen. Dođi. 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 Sjajan borac. Gdje ćemo ga primiti? Pastramka. Pastramka, nije lipljen čovječe. Pastramka. Pa sad je već ovdje dubina. Ovo je neka kalif. Šta je ovo? Ovo je kalifara. Velika kalif, čini se. Evo ljudi, ovo je kalifa, a? Ne znam nija više sam šta je. Čini se ko kalifa, velika kalifa. Evo ribe, evo ribe, evo ribe, evo ga, nešto je veliko, nešto je veliko. Evo vidimo šta je. Nešto je veliko. Ali još jedna pastramka. Nešto ne želi da ide prema površini, velika je riba.
je ovo pastrankica po... Tako trese glavu. Krupna riba isto. Fina borba, sjajna borba. Šta pravi posao. Sada 2-3 bijega, dobra. Opet sam je vratio ovdje u mirnja. A sad trebao do neredova. Neredov je tu. Ova riba još nije spremna da izađe. Još se jako bori. Ovo mogu biti lipljen. Ovo bi mogao biti lipljen. Opet u brzaku. Jeste lipje. Ovo je lipac. Sjajan lipje. Sjajan lipje. Opa! Bravo! Evo je lipac. Lipac. Sjajan riplje. Ovo ljudi jedan ljepotan. Evo ga ljudi, počelo je cvrt opasno, tako da sati je 11.15, ovih dana temperatura prava ljetna, ide na 35 stepeni i vjerujem da će biti tako i danas. Najavili su neku grmljavu popodne i nešto, pa rekao ajde ujutru. Vrbas je bio dobar, uhvatio sam dva lipljena, ona je malo veći, ona je mali, beba, i uhvatio sam ovu kalifaru. Nju ću sad očistiti i nju nosim kući za ručak. Tako da pozdravljam vas sa ovog sjajnog pecanja, vidimo se u nekom od narednih videa. Vistro!